Dobrodošao. Dobrodošao, bolje vas naš. Juče me zvao Zoran i rekao mi da dolaziš ovde. Ponešto znam o tebi, čitao sam. Ajde da mi kažeš ko si. I šta, ja sam Bogdan Petrović, imam 20 godina i dolazim iz Kraljeva. Evo, velika mi je čast i zadovoljstvo što sam došao da igram sa mladim momcima ovde. Ekipa sa, onako potentna ekipa sa puno potencijala. I nadam se jednoj dobroj sezoni. Nadam se da ćemo rasti u takmicu kako podigam. Kraljevo, Čačak, Valjevo, Pirot, to su košarkarski gradovi. Tako je. Tako. Pretpostavljam da si u Pirotu imao informacije. A imao sam. I si igrao ti na ovom parketu? Igrao sam prošle sezone, kad je igrao sam za Slogu s Kraljevo. Za Slogu? KLS, pa smo dolazili ovde, bili smo prosti. Kako beše to? Kako beše? Rezultat? Ne, dobili smo nešto. A, pa to. Nadigali smo vas lepo. Zato te pitam, sećam se. Ali dobro. Dobro, ko, drugi dan si, treći, kad si ti? Ovo mi je drugi dan. Drugi dan. Drugi dan, mislim, prezadom sam, vrhunski ambijent, vrhunski momci, meni generacijski, onako jako bliski, tako da, dosta njih i znam, sa Dimovskim sam živo igrao u Dinamiku, ostale momke, s većinom protiv nekih sam igrao, tako da, mogu da kažem da su me super dočekali i prezadovoljno sam upravo što će biti. Upravo to, bio si u Borcu, bio u Dinamiku. Sad, neću tražim od tebe da upoređuješ, da se ne naljute drug, ali za ova dva dana lepo ti je ovde, sugestivno biti. Vrhunski, ne mogu da se žalim, vrhunski. Jer tako. Nisi imao mnogo vremena da prošetaš gradom, da upoznaš Piroćance, Piroćanke. Pa mogu da kažem Prvi utisak. Pa ništa, jedan jako mali, ali prelep grad, vidim pun duha. Mogu da kažem da živao sam u 3-4 grada za ovih 20 godina i mogu da kažem da u manjem prostoru nisam vidio više lepih devojaka, tako da sam za sad. Dobro, na startu je tako, vidim, počeli su da lajkuju ovo što smo objavili danas. Video sam, da. Hvala Bogu. Kaži mi, ti si tu drugi dan, vidim, radi se, ko će gde, ko će kako, košarka je postala nauka. Snalaziš se, dolazi jedna ekipa koja ništa ne znamo. Pa mislim, jedna dobra ekipa koja ima jako dosta iskusnih igrača koji su igrali KLS i Jabu 2. Izgubili su od Čačka 94 u dva podržetka. Mislim, ekipa koja igra sa onako puno žara, prljavi su, igraju odbranu, šutiraju, trče, skaču, tako da mislim, bit će teško, ali opet igram ovde kući i nadam se pozitivnom rezultatu. Sve je za sada dobro. Nadam se da neće biti problema što se tiče ove prošete korone. Ovde dolazi narod, Pirot voli košarku, tako da spremi se. A ništa, evo da pozovemo samo ljude da upravo tako. Krati što većem broj. Dobrodošao. Bolje vas našao. Sve najbolje.